Dobar dan, dragi moji. Evo, danas ćemo da pravimo jedno jelo, kako bi ja to rekla, od onog šta imam u frižideru. Tako ja to zovem. Znači, vidjet ćete sad postupak. Ja, evo, samo da vidite, znači, ovdje imam tikvice, malo patlidžana, paprike, crnog luka, belog luka. Ja ću vam još pokazivati onako šta ja sve stavljam u to. Tako da, vidjet ćete, na kraju će ispasti jedan lep ručak, lagan, jeftin i šta drugo da vam kažem. Eto. Pa budite uz mene i sačekajte da vidite kako će ovo da ispadne do kraja. Evo, ako najprej zagrijemo ulje i onda stavljamo crni luk najprej. Ovo ćemo malo kasnije dodati beli, ali ne odmah. Najprej luk crni pržimo, pa ćemo da ispečemo ove tikvice i patlidžane sve na sitne kockice. Evo vidite kako sam isekla, znači sve na sitne kockice i sad ćemo to da stavimo odmah u tiganj sa lukom. I beli luk zajedno, znači i beli luk sastavljamo. Sad ćemo da dodamo i crvenu papriku isto. Crvenu papriku isto na sitne kockice kao što vidite. Stavimo isto unutra. E sad, nakon 2-3 minuta dodajemo jedan paradajz koji sam oljuštila i iseckala isto na kockice. Nemojte da bacate taj sok od paradajza, nego isto bacite. I dodajemo 2 kašike crvene leće ili sočio. Znači, to će biti ono kao zamjenu za meso. Ja sam to isprala i ono samo tvrde. Znači, morate paziti tamo, znači, tim ispore tamo da stavite. Promešamo to. Još malo pržimo i onda ćemo da dodamo paradajz sok. Sad dodajemo sok od paradajza. I dodat ćemo odmah malo vode isto. Znači, 1 deci paradajza i 1,5 deci vode. I sad ostavimo to da se krčka, samo ćemo staviti sad začine odmah isto. I neka se polako krčka. A u međuvremenu vi možete da skuvate neku testeninu ili možete da skuvate rižu, znači šta god vi volite. To je već vaša volja. Eto. Sad idemo na začine. A začine su morska so ili bilo koja so. Biber. I kurkuma. Kurkuma sami znate da je zdrava, tako da je upotrebljavajte što češće, ko nije alergičan na nju. Eto. Ovdje ćemo da dodamo još samo malo posle ovog od bosiljka list. I to je to. Sad ostavimo da se krčka. Sad pred kraj dodamo još, kao što sam već rekla, ovako samo iskidate, ne morate seći, list od bosiljka. Ako imate, ako nemate svežak, možete i suvi. Uglavnom, on daje jako lep ukus i miris ovom jelu. Krčka se možda neki samo 10 minuta, ne treba više. Znači, povrće ne sme previše da se onako skuva. I evo ga, moje jelo je gotovo. Ja ću kao uvijek na početku videa pokazati kako izgleda onako kad se stavi na tanjer i tako to. Uglavnom, samo da znate, jako je ukusno i ja ću da jedem sa rižom. Vi možete, znači, i sa nekim nudlama, bilo šta, znači makarone, špagete, kako god hoćete, ja ću da jedem sa rižom. Eto, dragi moji, toliko od mene za vas, za danas i za današnji video, do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravlja vaša Rajka Radolina. Ćao, čao, čao, do sljedećeg puta. Budite mi srećni, zdravi i veseli i hvala vam što me pratite. Ciao!